Evo nas nazad, evo nas nazad. Dve pesme smo čuli, znači sled pa donesi neku malo dužu pesmu, pošto me pesma me iznenadila u smislu kao u kraj pesme već. Pa ja kažem ti, o, nije, se, naravno, da, rekao sam ti da. Već ono napred kako će biti. Da, šalim se, tako da sve ok, sve super, znači čuli smo ovaj, svoje i ploča se zavrtela. E sad. Sad kako se kome sviđa, ko nas je slušao, čuje, ko nas je slušao uživo u stvari, čuje. Da. Ko sluša reprize, u stvari čuće na reprizama. Pa čuće na reprizama. Da, čuće na reprizama, tako da. Čuću i ja ponovo. čućeš i kako ti sluši pesma, kao da, bravo. Kao, sad ću znati kao šta da promenim. Da, a ili imaš tih takvih varijanti, ono, snimiš pesmu, završiš sve. I a šta onda je bilo kao, i onda kao, slušaš je posle nekog vremena i kao, pa treba menjam. Znaš da sam neke pesme baš ostavljao dugo, jer sam sve mislio, i onda kad sam mislio da je to, posle nekog vremena kad je bila, kad se pojavila sam video, ne, nije to. Mislim, opet ima neki delić koji pali. Tako da ja sad, tek sad shvatam zašto mnogi reperi kažu uskoro album. Dobro, ali, neki nikad ne izbace. A dobro. A dobro, mislim, ko što je sve barabe koji čekam već, na kraju će biti za nekoliko godina, 10 godina kako čekam sve barabe. Ja na kraju ne znam šta se dešava sa tim albumom, pošto on je prošle godine bio ono, samo da iziđe. Verovatno su tu mažnjavali pesme, ovo. Ko zna sad tu šta je sve bilo. Ili čekaju oni pravi moment. Ono. Moguće to, ne znam, nije ovaj, ali dobro ovaj. Znam da je isto dobar album taj, mnogo, mislim. Da, ja čuo sam neke, ovaj, neke i? Pesme i to, pa ono što sam ne čuo nešto, oko par tih pesme što sam čuo, sasvim super to zvuči, nema šta, mislim, ono, znamo ko su sve barabe i znamo da. Ko su sve tamo na traci da. I znamo koje su teme i sad tu nema šta, nemaš da očekuješ nešto neočekivano to. Možeš kod njih uvijek da očekuješ neočekivano. Ali ne u smislu neke ne, tematike, ali u smislu rime možeš da očekuješ. Ne, u smislu rime šta ćeš čim da povežu, da, to je. To može, da, ali ovaj, a sad ne znam, očekuješ, ne znam, neku onu, znaš, ono kao ljubavnu pesmu, ali onu klasičnu neku ljubavnu pesmu, znaš, ono. Da, možda bi imali da im je Viktor bio na jednoj pesmi. Pa možda. Ko zna. E, ovaj, da, ti sa Aisom imaš pesmu, no, i dosta ovako... Da, dosta smo... Dosta onako, imaš na svom kanalu te neke Aisni rutin mikseve. E, to je bilo zanimljivo, što ja te mikseve nisam teo da ja to delim, da se to sluša bilo ko, nego sam ja to napravio za sebe, da objavim na kanal, da noću kad legnem da spavam pustim, ili da imam na Winampu ili bilo šta. Ili kad odem negde, lupam, pustim i to, i, ono... Međutim, to otišlo u kotilno maha i otišlo na stranu. Imaš mnogo više mikseva pre mene urađeni koji nemaju toliko preglede, ostalo ko... Evo mi pojem. Ja sam tu više radio zbog sebe i onako postavio svoje slike neke i to sve čisto ovako da slušam ja. Nisam to išao ni da se deli nigde ni bilo šta. I čistog poštovanja prema njemu jer od njegove stvari sam mislim odrastao. Ima tu još dosta repera, ali on mi je, što se kaže, broj jedan, ko što je nekima lupam, nekome je Juice, nekome je ovaj, nekome je Frankie, nekome je... Da, koji god... Mi smo ta mlađa generacija koja, da. Mislim, je rasla uz mnoge repere. E, baš to, kad si krenuo da slušaš rap, ko je bio prvi na kog si se uhvatio? Bad Cop. I koji album, u stvari, to je mnogo što je mnogo bitnija priča? U stvari, ne, pazi ovo, mislim, Bad Cop i general. Došao ortak kod mene, jo bre, klinac bre, bilo 2004. godine. I prebacio mi par stvari. Nisam znao ko je, niti šta je, meni se to svidelo. Na dve pesme mi se samo svidelo, rekao ja ovo moram da znađem kako sam imao. Tad je postoje onaj Die Lab Tet. Ja sam to toliko pretraživao po internetu da vidim šta je. Ja sam kucao reči još kao klinac iz tih pesama da bi našao. Da si otišao samo na sajt edesi.ku sebi našao da, posle to vreme. Bio, dete, da sam znao, ono mislim, da. Ja sam 96. to je bilo 2004. Pa ti vidi, tad su bili neki moji prvi, ono. I sad ja tražim, kucam reči, i onda ja ovo skroz zaborio kad sam vidio koliki sam računa bio. Ne znam ja šta se desilo, pravio sam se lud, no, sve sam istraživao bez njih, to je posle vremena išlo. Ali prva stvar koju sam čuo je bila Štrokavi mozak. Znači što se kaže prvo pa muško sam čuo da sam... Da, ali kako dete sa 8 godina i kad čuje tako neke... Ja sam odmah shvatio, mislim, o čemu se radi. Nije morao niko da mi priča, ono, neko kad bi to čuo rekao, a daj slušaš o budala i ostalo. Ja sam odmah shvatio o čemu se radi, zato mi je bilo zanimljivo da istražujem. Što kaže profesorka jedna u škole osnovne, kaže da sam se ja uvek isticao, mislim, od drugih po mnogo raznih stvarima. Kako si shvatio, brin, tamo oni puše vutru i ja sam, motaju i svašta radi. Shvatio sam da je to njihov pravac i da je to sve i do duše, ja iskreno ti kažem, možda sam, dobro, Timbe ne vari,
Ali ja da ti kažem jednu najiskreniju stvar kod mene, ja nikad zapalio travu nisam. To je nešto kod mene. Nikada nisam, nikad me nije privlačilo, niti sam. Cigare sam počeo pušiti zato što sam slomio skoči zglob u trećoj srednjoj. I onda sam nastavio i to više nije. Da, ja sam čuo baš cigare dosta pomažu da ti se zaleči ovaj zglob. Ne to, nego da zalečim vreme. A možda i pomažu, ne znam, ja vidim da sam brzo prohodao posle toga. Doktori su rekli kao treba će ti godinu dana, ja prohodao za 3 mjeseca, možda su. Kako, ne treba godinu dana. Pa, to su neki bolesnici. Mislim, veliki je bio prelom. Meni je, tad sam bio trenirao košarku i sve ostalo i pao sam na terenu. Jedno mi skoči zglob i sam polomio, tako da mi sam gledao svoje stopalo, koliko se noga je. Dobro, a šta si polomio, baš zglob ili si polomio šeće koske, a samo zglob, nisi ligamente pokrido i... za divno čudo, ne znam na koju foru ligamenti su ostali netaknuti. A dobro, ligament može dosta se onako isteže to, pa baš zato što nisi ligamente, vjerojatno polomio i samo jednu kosku, znači samo zglob. A, to mi je zanimljivo kako to nije desilo, ali dobro. Tako da, a što se tiče toga, da se vratimo na ono pitanje, odmah sam shvatio što mu se radi. Mislim, ne znam kako to da ti objasnim. Imaš i sad takih klinaca koji slušaju nešto i iskapiraju ovo je dobro, ovo je loše, ovo je... Ja sam njega shvatio kao zajebanciju, koji kroz zajebanciju govori mnogo ozbiljne stvari. I to se meni jako svidjelo jer sam ja tu nekim delom prepoznao sebe. I sad više, nekim je kao porede, vidi ga isti. Nije isti, brate, imaš mnogo ljudi koji su rođeni, koji su slični, kao... Što kažu... Isti se istom raduje, nebitno dalje žensko, dalje muško, imaš s kim da blejiš, imaš s kim da pričaš, imaš s kim ovo, imaš s kim ono. Tako da... Tome se radi kao, kako možeš slušaš njega, a nikad kao nisi duo vutra. No dobro, nije to... To je meni kao, ili kao bez vutra ne mogu da napravim pesmu. Ti si onda bolestan. Mislim, mnogi će da me možda zamrzati zbog ovo, ali ti si onda bolestan. Ako ne možeš bez toga da uradiš pesmu. Koliko umetnika ima ili repera koji nikad, evo, pa kaže ti Timber ne duva već koliko dugo je to. Da, brzim. I brate, kida lik, brate. Dobro, pije, to je... Ali opet kažu, što ne kažeš, ne možeš bez piva da napraviš pesmu. Ili tako, ne možeš bez ovog. Da, ma jasno se, da. Mislim, ne moraš da budeš navaren da bi imao inspiraciju. Ne moraš. To ne moraš, ali to su samo predrasude i zablude, definitivno. Ili kao pomoćne štakice, kao nekome, znaš, ono, čisto da bi uradio nešto. Ili nekome je motivacija, aha, to mi je, sad ću da uradim stvar. Zavisi kako sve gleda. E, znači, dakle, prvo pa muško, ice. Da, što kao i mod. I onda je posle išao vremenom, VIP, to sam, počeo sam da istražujem, jednostavno ti kad nešto čuješ, moraš da istražuješ. Da, ako si uleteo u tu neku 2004, 2005, 2004 godinu... Inače sam ja i pre toga pisao pesme, to je bilo, znači, moje drugi osnovne. Ja sam još pre polaska u školu pisao pesme i crtao. Tako da sam ja od uvek hteo time da se bavim, i ovo je prelepa stvar što uopšte postoji, da možeš da se izraziš, tako da... Meni su reperi mnogo veći umetnici nego mnogi pevači, jer oni pevaju, to razvlači, dobro, treba da imaš glas, a repovati nemaš svako, moraš da imaš takte i to je to. Da, i ono što ja ovo kažem, reperi su... Mnogo je teže reperima. Reperi su oni hroničari vremena, klasični, znači klasična ona, ako postoji, znači ono, lirska i epska poezija, rep je definitivno epska poezija. Pa, verovatno da je živ Vuk Karadžić bi repao. U ovom dobu. Ili Filip Višnjić ovaj, znaš kao. Ko ti je bre taj Filip Višnjić? Malo, znaš ono i Slepi, znaš kao ono što je tamo guslao i pevao. Da. I pevao pesme. On bi sigurno video tekst kako ide. On bi 100%. Tako da ovaj... Tako da nema tu, nema to što... E, i onda sad kako izgleda? Tebi kao nekome ko si uleteo u cijelu tu rap priču sa, slušajući Ice-a, da kasnije, mnogo godina kasnije, sarađuješ sa Ice-om. Da li je to što opet kažem univerzum i šta je bilo? Bilo je moj 18. rođendan. Ne znavši. Nic sam osjetio ni bilo šta. Par ljudi je otišlo u kotež da ga pita za vers sa mnom, ne znajući ja to uopšte. Zbog rođendana, zbog svega je lik kao... To su mi pričali posto, uopšte nisam ni znao će to da se desi, kažem ti. Oni su pričali posle kao, a da, na, kao ne mogu, gužvi sam, sećam se tih reči koji su mi preneli, kao Timbetu je rođendan, ne mogu, žurim ovo, ono. I neko, valjda se iscimo da, Teo, Bogoljub, je pričao s njim, Teo je najviše pričao s njim. I on je rekao kao, i dali mu tekst i kao, džabe meni tekst kao, ako ne zna, da ga mislim iznese, makar malo, znaš. Kaže, zna i kaže, evo, mail pa nek mi se javi. I oni mene zovu da mi ispričaju što se to desilo, mesec dana pre mog rođendana.
I ono, znaš, kad ostaneš u šoku, kad dobiješ neku informaciju koju se nikada u životu nisi nadao. I od te pesme, on je bacio vers, bilo kakav da je, ono, to je krenulo da se razvije. Ja imam ja komunikaciju s mnogim reperima, mislim, ono, to je, ali on je, kaže, što se meni tiče osnova. Da, pošto je, da. Kao, ono, jednostavno, čak i da izbaci, što je najgore kod mene, on čak i da izbaci neki loš vers, ja bi opet pokušao iz tog versa da izvučem nešto, kako da ti objasnim. Da, nešto da ga opravdam. Da, kapiram, kapiram, ba to, dobro. Pa to rade mnogi klinci, lupam, ne samo ja, imaš ljudi koji su stariji od mene 10 godina, slušaju, neko kao, sigurno, znaš, ko što si ti rekao malo pre, daću mu još jednu šansu i to da, sve. Da, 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 ne, a to ti ono, kad imaš nekog svog favorita, šta god, ono, da. Ti tu ne možeš da budeš objektivan, ti si tu vrlo, vrlo subjektivan i da. Ti ćeš tu čak... Do duše, postao sam u zadnje vreme objektivan i ono, poslušao sam nov Bad Copy album, mislim par stvari. Sad, tevši da bacim neku kritiku, nisam mogu. Nemam zamjerke, ono je, ne znam, sjajno, što treba da se pojavi uskoro. Tako da, ono, čuo sam par stvari, mi je pustio. To nema, i... naravno da je to odlično, zato što, ono, ljudi koji već 15 godina su na sceni i više čak, temelj. I više, evo Ice je, boga mi, 97. godine izbacio prvi Bad Copy album. 96. Pa. Šeste na sedmu. Sedma, 97. izašao album, 96. se snimao i treba iđi ja i bio je spreman. Te... Bio ne, 97. 97. Ja godine. Ja sam rođen 96. i onda smo se sprdali bili na kontu toga. Album je bio spreman cijelo 96. godine, ali izašao 97. Izašao početak 97. Pa rekao mi da ga je snimio tad. Da, 96. 96. je sve bilo spremno i otišlo ono ITMM za izdavanje, ali izašao 97. i... Čak kako je to zapravo genijalno? Čak se snimao, naravno, naravno, i tu, i sad koliko je tu dobro kada uzmeš da slušaš te pesme, kada vidiš no, i drugačiji način i flow, i šuštanje se čuje pomalo naravno, i to da. Sve. Ma ne, naravno, nema tu mislim, šta. To je, mislim, genijalno. Pa meni taj album mnogo bolji nego nekih današnjih repera. Dobro, tekstualno je dobro, znaš. Pa da, ali... Pa i u hip-hopu ja gledam samo tekst. Dobro je da imaš produkciju i to sve, ali šta si rekao, šta dobro, si... Dobro, ali opet imaš šta si rekao, kako si rekao, ali opet ako to nije lepo zapakovano... Pa ima i toga, ali... Znaš, džabe da. Tebi je odličan tekst ako si ga ti bacio ima i toga. Na neki jako loži bit. Kažem ti, to je, treba... Teško je snimiti pesmu, kako god da zvuči, lako može svako, što sad rimuje mislim, ovo. Mislim, da, pa ne, lako, ali... ovo, da, može svako snimiti pesmu, može, ali, ali svako teško snimi je snimiti pesmu. Ko što sad ja mogu da uzmem da snimim radio, mislim, neku emisiju kao ti, meni će biti milion puta teže nego tebi koji su tu već duže vreme i koji znaš kako to ide. Neće da... probaj, ja kažem, treba to nam fali. Iz čega ti fali? Radio emisije, imamo samo dve. Mislim, o repu u celoj Srbiji imaš samo dve radio emisije. A toliko repera. Ja kažem, nikad lakše, sve dostupnije, svako može napraviti neki svoj podcast, šta god. Ti ne imaš ideje. Da ću ja da nateram Anđelu da napravi eto, njen. Eto. Onda ona malo kod tebe, malo ovamo. Neka nešto, neka napraviš šta god, nešto. Tako da ovaj, ali ne, ali to se bez sve šale, znači to je ono nekako što se mi dosta da pričamo o tome, znači imamo da nema, evo, da nema ovih online Balkan Info, ti ne bi imao gde da vidiš repere i da ih čuješ. Jer Balkan Info stvarno napravio da je odličan potreć što je ispozivao dosta njih. Različiti profili ljudi tu dolaze što mi se sviđa pre svega. Tako je. Iz raznih branši. Za sve, tako je. Sve ti tamo bukvalno Balkan Info. Balkan informacije, to je sve... Ba što, sve to da ste utivist... Genijalan je naziv isto pre svega, Balkan Info. I upadljivo je to sve, mislim. I My People isto. Ja sad bez ono šliktanja ja to ne volim da radim bilo šta. Imaš tako par nekih emisija kao nešto drugačije kod ove. Da. I opet je, da. Ima neki naziv koji te privuče. Jednostavno, kad vidiš ti naslov nečega, čovječe, šta je ovo, daj da vidim. Tako je, i tako. To je isto jedan deo marketinga kad ti vidiš naslov. Ljudi nisu toga svesni, kako nazovu neku pesmu. Jer da, ako, da, neko je, vidi, ako neko vidi da se pesma zove, ne znam, nekako glupavo, neće ni kliknuti. Ali ako vide, na primjer, ploča se zavrta, žalim se. Na primjer, da. On će pustiti kao šta se desilo. Da. Ili... Ne znam sad. Sve zavisi, kažem ti, od do. E, ovako... Imaš još neko pitanje? E, pa imamo, ali ćemo sad napraviti neku pauzu muzičku, ali sad neću da pustimo tebe. Ti si kao... ti si kao prevoz ovaj koji ide podužen lupom za Nemačku na svaki 15 minuta pauza. Tako je. Znači, tako mi sad putujemo kroz vreme. I to. Dobro je dok ne idemo unazad. Dobro je, idemo samo napred. E, ništa, pričali smo pre, ono, 10 minuta o Machine Gun Kelly-u i pesmi Rap Devil. Dobro. Ništa, sad ćemo pustimo tu pesmu malo da ljudi to čuju isto. Kasnije ćemo malo kasnije
da pustimo... Goblin? Ili šta već? Vidjet ću tu svašta, čak te kažem Eminema, u stvari ćemo pustiti malo kasnije i pesmu Not a Like gde, na koju je Machine Gun Kelly govorio, ali ništa, slušamo Machine Gun Kelly, Rap Devil, a imamo kasnije, imamo i tu još par tvojih nekih pesma koje ćemo slušamo. Tako da, lagano, tek si na pola emisije, čekaj. Ništa, Machine Gun Kelly, Vaš. Rap Devil, disco je definitivno, znači 40 miliona za sve koliko, nekoliko dana. Definitivno, Beef je ponovo... Znaš ti možda koje godište je Machine Gun Kelly? 92. 92. On je već sebi sad radio karijeru. Znam, on je već napravio temelj preko ove pesme, sve će ga znaju. To je možda nije 92. Ali dobro, to je, to je... Mac Miller koji je sinoć umro je 92. godište, mislim da je Machine Gun Kelly, mislim da je 92. Dobro, ali u prilike 90-ih je to. Ne 92, 90-o, 90-o je čak, a nije 92, 90-o je. Tako nešto, ali sve u svemu ta mlađa generacija. Odlično, odlično. Nešto, slušamo Rap Devil.